Dalila pala na kolena. Dejan je šutnuo, ona otišla kod Stefana Karića, supružnici koji su u procesu razvoda, Dalila i Dejan Dragojević, ponovo su postali bliski, ali nedovoljno da se pomire. Dejan je sinoć u toku emisije Pitanja novinara priznao da Dalili ne može da pređe preko prevare, što je nju slomilo. Kako bi potražila rešenje, Dragojevićka je prišla Stefanu Kariću i pitala ga šta da radi sa svojim odnosom sa bivšim, koji je u tom trenutku plakao u pušionici. Šta ja da radim, da lažem, pitala ga je Dalila. Pusti ga malo, ajde da je on tebi rekao tu sam za tebe kao čovek, bit ću tu šta god da ti treba, ali da se toliko opusti. Brzo je mnogo, rekao joj je Karić, pa dodao, samo nemoj da ga zavlačiš, rekao joj je Stefan. Ne zavlačim, imam mnogo problema, meni je lepo u tom trenutku, rekla je Dalila, a ceo razgovor poslušajte u videu. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.